Nad većeg dela Evrope bit će sunčano i toplo. Pljuskovi sa grmljavinom očekuje se na istoku i jugoistoku Evrope, ponegde i uz grmljavinske nepogode. Kišovito će biti i na severu kontinenta. Najhladnije u Skandinaviji, najtoplije u centralnoj Evropi. Na Balkanskom poluostrvu promenljivo oblačno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Biće uslova i za grmljavinske oluje sa gradom, olujnim vetrom i obilnim pljuskovima. Na jugu, zapadu i na severozapadu poluostrva i u oblasti Jadrana biće vedro. U Srbiji promenjivo oblačno i veoma sparno, povremeno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Ponegde se očekuju i grmljavinske nepogode sa gradom, olujnim vetrom i obilnim pljuskovima. U većem delu Vojvodine biće uglavnom sunčano i veoma toplo. Minimalna temperatura od 16 do 22 maksimalna dnevna od 26 na jugu i zapadu do 32 stepena na severu Srbije. U Šapcu pre podne sunčano, popodne promenljivo oblačno, povremeno sa kišom, tiho i bez vetra, minimalna temperatura 20, maksimalna dnevna 28 stepeni. U sredu i četvrtak sunčano i veoma toplo, u petak i subotu sunčano.